Pa derbi za nas znači utakmica koja se ostala, samo što dolazi malo više publike, znači organizacija kao i za svaku utakmicu, spremamo se, bit će pirotehnike, navijanje, super, samo malo više ljudi, to je to. Razmišljate li o navijačima Partizana? Ne, zašto bi razmišljao njima, mislim. Tebe, moje vreme je bilo ispod časti, pa se to znalo što je čast, kolik kurac, palac. Sad je ostao samo kurac, palac. Svi vi sanjate ulice, ja ih nikom ne želim. Toliko sanja su mi donele rane, još uvek celim. Pa do taka sam izgubio, pa sam prestao da brojim. Od kad beton sam poljubio, počelo je da boli. Gledaš u ogledalo, pa ti se svide odrazi. Ja kada se pogledam, ko da me gledaju porazi. Mnogo ti treba vremena, da bi stigo dotle. Mnogo palica, noževa, betona preko kože. S jedne strane murija, sa druge vojnici. Svi isti kao ti, svi željni paraklinici. Zovemo tata, nisam ga vidio 100 godina. On mi kaže da se prije jer ga Rijana doziva. U šta smo upali, brate, zato smo dogurali. A nekad svi ko jedan drugom leđa smo čuvali. Juče zvoni telefon, opet torta ko merio. Keva ga našla na podu, pogrešnu dozu izmerio. Nadam se, bato, da si sa sve probleme rešio. I uzlakan u švecu, reci da li si pogrešio. Iga, kakav je? Evo ranjica! Super osi, brate. Super osi. Šta nam ostaje? Vjerovatno ništa. Navali, brate. Čemo prvo smo tamo po jedan. Rešio sam da tu bol podelim sa vama. Gde ćeš prvo? Gde je zaraslo najbrže? 4 prostrane, 1 blizu srca. Nigde. Plejanje u kraju, svi navučeni na paju. Pola tvoje ekipe je već u paklu i u raju. Mi smo bili samo klinci što su gotivili travu. Sada iste takve klice ti odrađuješ za lajnu. Sve što ostaju su rane od uspomena loših muka. Sećanja na dane koje uzaludno trošiš. Čistio sam čaletov pištolj i opalio. Kako to da imaš 5 rana? Pa ja sam uporan da... Na upornosti nikad nije bila jača strana. Kad bi imao karakter, ne bi vukao ta sranja. Nemoj da izazivaš, sad sam besan do jaja. Ima da te izproziva svaku suzu što je pala. Prosveti što je bevo bala dok je bila mala. Mislila je da na svetu nema bolje grada. Znat svakog ortaka što te gumio molio. Sve si nas morio, brate, sve si nas slomio. Iga, kakaj je? Evo ranjica! Super osi, brate. Super osi. Šta nam ostaje? Vjerovatno ništa. Navali, brate. Čemo prvo smo tamo po jedan. Rešio sam da tu bol podelim sa vama. Gde ćeš prvo? Gde je zaraslo najbrže? 4 prostrane, 1 blizu srca. Nigde. Sam naštucali. Sad moraš da mu uplašiš.